Добродошли на курс Српски 302. Циљ ове вежбе је да дате одговор на следеће поздраве и фразе. Да почнемо. Видимо се. Довиђења. Поздрави своју породицу. Ћао. Laku noć. Srećno. Srećan put. Prijatno. Dobroveče. Kako se zovete? Drago mi je. Zovem se Marina. Ovo je moj kolega. Možemo li da pređemo na ti? Sljedeći korak. Odakle ste? Da li ste imali problema da nas nađete? Kako je bilo vreme kada ste krenuli? Kakav je bio put? Da li ste ikada bili u Srbiji? Kako vam se sviđaju restorani u Srbiji? Kako vam se sviđa vreme? Kako vam se sviđaju muzeji? Kako vam se sviđa hrana u Srbiji? Sljedeći. Odakle ste? Gde živite? Da li imate hobi? Da li radite ili studirate? Gde radite? Šta radite u slobodno vreme? Da li volite da čitate knjige? Koja je vaša omiljena knjiga? Da li pratite sport? Čime se bavite? Da li volite da gledate filmove? Koji je vaš omiljeni film? Sljedeći korak. Da li puno radite? Kako se borite sa svojim šefom? Kakvi su uslovi na poslu? Da li često idete na odmor? Da li imate omiljeno mesto gde letujete? Šta radite u slobodno vreme? Sljedeći korak. Na zdravlje. Srećan rođendan. Hristos Vaskrs. Živeli. Srećna nova godina. Srećan Božić. Hristos se rodi. Čestitke. Kako ste se proveli za novu godinu?
Gde ste bili za novu godinu? Šta ste radili za Uskrs?